stvarno ovaj, prozdrav za porodicu. Odlučio sam koga, ko će biti dva potrčka i omiljeni naravno, tako da mislim da će biti zanimljivo sad. Biće teška odluka, verujem ljudima u subotu kad se bude glasalo između njih dvoje, ali eto, da bude malo zanimljivije i neko ko do sad nije bio potrčko. Dobro, hoćemo da čujemo ko je potrčko broj 1? Pa, potrčko broj 1, Ana Korać. A, To sam čuo. Kako ste to znali? Pa najzgodniji potrčko do sada. Najzgodniji potrčko do sada. Ubedljivo najzgodniji potrčko do sada, Jeco. Klasično. Šta, hirur? Pozdrav za hirur. Podružit ćemo se čim izađemo opet. Pozdrav za hirurgi u Turskoj. Može sve da uradi, ali... Bravo, ključnu pečanicu. Svaka čast pozdrav u Karlo. A neki me tek mozak od snovnih potreba. Korišće. Kako ja sam odpredno. Sa srvena mašnica. Dobro večer, Ana. Dobro večer. A koji je potrčko broj 2? Pa, kao što su ušli zajedno Ana i Miljan, tako će u izolaciju drugi potrčko da bude Miljan. Bravo, kokare, bravo. Zato što htio sam da Miljan bude prvi potrčko broj 1, a ona 2, ali nema veze isto. Nema veze, ja sam zauvijek sa drugim potrčko. Zato što odlučio sam još jutros da Miljan bude potrčko, ali da ne bi tu došlo do nekih priča, da neka druga žena bude sa njim. Zna se da mu je Ana drugarica i zna se da tu neće biti njemu nikakvih problema, tako da kao što su ušli, nek se zajedno bore tamo i da vidimo koga ljudi više vole, da li Miljana i Lanu. U Miljana imam dosta poverenja i znam da je Miljan pravi domaćin i znam da ako bude nekih zadataka sad oko nove godine i svega, znam da će on to dosta ispoštovati i pomoći nam, tako da eto, Miljan je točko broj, ali Miljana i Lanu. U Miljana imam...